A dobro, sad. Koristim priliku da pozdravim gospodina ministra sa saradnicima i lično nemam nikakvog opravdanja za to što se retko viđamo. Vi ste sada nedavno na čelu ministarstva, ali i vaš prethodnih, znači, predviđeno je i poslovnikom da se mi viđamo svaka 3 meseca. To upravo zbog toga i što nas 17 koliko ovde treba da sedimo ispred vas, predstavljamo svih 250 poslanika u Skupštini. A treba da zajedno raspravljamo o najvažnijim pitanjima za svaku zemlju, pa i Srbiju. I zato insistiram da u buduće se sastajemo onako kako je predviđeno, svaka 3 meseca. Jer, isto kao što je rekao i moj kolega, ja bih imao mogućnost da govorim 30 minuta, a verujte da imam, da kažem, toliko pitanja da bih mogao da govorim i 3 sata. I sad to sve treba da svedem na mojih 10 minuta i 10 minuta koji mi je kolega Mandić dao. Gospodo, izveštaj. Ja mislim da ćete me svi razumeti. Je samo jedan od elemenata u našem poslovniku, to je otprilike stav 6, razmatranje izveštaja, znači koje podnosi ministar odbrane tromesečno. Šta je za mene kao poslanika bitno? Šta ja želim da saznam iz izveštaja? Ja, gospodo, iz izveštaja želim da saznam stanje vojske. Vi znate da je Ustav u članu 139 propisao misije vojske ili zadatke vojske. I to su ona 3 ključna. Ja iz ovoga izveštaja, gospodo, mogu da zaključim da samo 3. misiju vojska apsolutno može da izvršava, jer je to na kraju krajeva i dokumentovano, a o tome smo i raspravljali u Skupštini. Prva ili najvažnija misija, odbrana zemlje, na osnovu čega, gospodo, u ovom izveštaju mi možemo da izvučemo bilo kakav zaključak. To sam govorio i prošlom ministru. Postoji, i ovde je pri kraju izveštaja, naveden je rad inspektorata odbrane u ovom tromesečju. Rečeno je koliko je bilo kontrola. Ta izveštaj verovatno se objedinjava u ministarstvu i vi ste upoznati sa tim. I onda ga dostavljate predsedniku. Međutim, šta mi dobijamo, gospodo, od toga što vi kažete da ste sproveli 40 ili 50 kontrola? Toliko redovnih, toliko vanrednih, toliko povratnih. A nema nikakve ocene stanja. Sledeće, gospodo, drugo što je za nas najvažnije, to su, da kažem, praćenje i ocenjivanje operativne sposobnosti vojske ili ono što se nekad zvala borbena gotovost. Mi samo dobijemo kroz vaš izveštaj da je izvršena, znači, godišnja analiza operativnih sposobnosti. Čak ni ocene toga nema. To je, gospodo, nedopustivo. To su jedini elementi na osnovu kojih mi možemo da saznamo. Nas 250, ne nas 17. Kakvo je stanje vojske? To je ono što je ključno. A ako bismo mi imali zaključak da nam stanje vojske nije kako treba, da su potrebna veća finansijska sredstva, onda bismo nas 17, znači na Skupštini ili svih 250, prozvali vladu da se u budžetu moraju obezbediti veća sredstva za vojsku. Gospodine ministre,
Ja mislim da je gospoda ovo razumela. Šta predlaže? Do kraja godine imate, verovatno po planovima, redovne inspekcije, vanredne, povratne. Zašto ne pozovete da jedan broj članova odbora prisustvuje, ne kažem učestvuje, nego prisustvuje inspekciji u nekoj jedinici? Ja smatram da je nedopustivo ako budete izvršili i jednu analizu operativnih sposobnosti, posebno na operativnom nivou i na nivou vojske i ministarstva, a da tim analizama ne budu prisutni članovi ovoga odbora, da li tri, pet, nebitno. Jer na osnovu toga ćemo znati kakvo je stanje u vojsci. Možda ima neko ko će da kaže da mi ovde koji sedimo nismo pozvani da u tome učestvujemo, da to nije bila dosadašnja praksa i da se tamo iznose, recimo, vojne, strogo poverljive informacije ili informacije od državnog značaja. Da to nekome, gospodo, ne bi palo na pamet, odmah da vam kažem, oni ljudi koji sede ovde i koji su izabrani u ovaj odbor, su prošli sve bezbednosne provere, da sve informacije strogo poverljivog ili državnog značaja mogu i biti stavljane na raspolaganje, jer svi snose odgovornost za čuvanje takvih informacija. I onda ne vidim nikakav razlog, osim pozivanja da je takva praksa, da to u buduće ne bude urađeno. Isto kao što bi trebalo i kad izvodite neke velike i važne vežbe Vojske Srbije, da pozovete da prisustuju vežbama i predstavnici ovoga odbora. Istina, vi nas zovete na određene manifestacije, proslave i tako dalje. I to je bitno. Ali za posao koji mi ovde u Skupštini radimo, bitno je da nas pozovete da prisustvujemo jednom broju inspekcija, da nas pozovete na vežbe, da nas pozovete kada cenite operativnu sposobnost vojske. Čak bi mogli i na taktičkom nivou u neku od ovih brigada da odemo, ali na operativni i strategijski nivo obavezno. Jer sve drugo, gospodo, je farsa i zamajavanje da mi kao poslanici po članu 141 vršimo nekakvu demokratsku kontrolu vojske. Ako se, gospodo, sve svede na ovaj jedan izveštaj, odnosno na četiri izveštaja koje u to preko godine mi dobijamo. Očekujem da će ministar odgovoriti na ovo pitanje. Sada hoću nešto da kažem i o samom izveštaju. Strategijska doktrinarna dokumenta. Nemam ja tu šta da dodam. Vi radite na tim dokumentima, to je vaš posao, i kada bude došla strategija nacionalne bezbednosti u Skupštinu, znači mi ćemo je imati ispred sebe. Sve vezano za planiranje i ostalo, redovan proces koji vojska radi, isto kao što je izrada nacrta, podzakonskih akata i tako dalje. Ali da neko ne pomisli, vojska ima, znači, gotovo sve dokumente, sve akta, a sve ovo što radi, radi, znači, na poboljšanju kvaliteta istih. Ono što je posebno važno, pripada onome na čemu ja insistiram, operativnim sposobnostima, to su resursi, ljudski i materijalni resursi. Ja se neću složiti sa nekim mojim kolegama, voleo bih da doživim da kao i u drugim vojskama personalni troškovi budu samo jedna trećina budžeta, modernizacija i opremanje, jedna trećina operativnih troškovi, jedna trećina. Ovo kad 50% su personalni troškovi,
To govori o stanju u državi, o stanju sistema, o pukom preživljavanju vojske, što niko od nas ovde svakako ne želi. Želimo da dostignemo taj nivo. Za nas uopšte nije sporno i mi ne želimo da se bavimo ovim formalnostima, predsednik i tako dalje. Pa to je Ustav sve regulisao. I to za našeg stanovišta ovde je nebitno. Što se tiče ovde, obrazovni kapacitet, šta mene malo zabrinjava? 54 pripadnika naše vojske školuje se u inostranstvu. To je izvanredno. Ne, 54 se školuju kod nas, ali samo 13 pripadnika Ministarstva odbrane u inostranstvu. Znajući, gospodo, evo, pominjali smo i avione, pominjali smo Momu Stanojlovića, pominjali smo remont. Kad se počelo o tome govoriti, već su tad trebali da se upute u inostranstvo na školovanje, da li srednjoškolci, da li svršeni akademci, civilna lica i tako dalje. Znam ja kako je stanje u Momu Stanojloviću. Kakav remont? Kakav remont helikoptera, gospodo? Pa svi to priželjkujemo. Ja želim to isto kao vi, jer u vreme kad sam bio u mogućnosti obezbeđivao sam sredstva za taj zavod. Ali ljudski resursi hvale. To je problem. Neću sad ja da kažem koliko pilota može da leti na MiG-29. Da li se mogu prebrojati na prste jedne ruke ili na prste dve ruke? A ako hoćemo 6 aviona, pa ako još onih 8 hoćemo, pa to je mnogo veliki broj pilota, a godine treba da se oni obuče. Gospoda koja sedi iza vas, ministre, zna da smo mi imali obučene ljude za sistem S-300. Ali u operativnoj jedinici, odnosno u taktičkoj jedinici, samo jedan još se čovek nalazi koji je bio na toj obuci. Većina je u penziji, a ostali su u komandama. Ne mogu se više vratiti na taj nivo da rade sa tim sistemom. Čim počnemo da govorimo o tom sistemu, treba školovanje. Zato me zabrinjava zašto samo 13 ljudi imamo ovde. Kandidati za vojsku. Slažem se s vama, junski rok i tako dalje. Ali nešto moram da vam kažem. Nisam imao podatak. Vi ste ovde dali podatke, kopnena zona bezbednosti, angažovano 715 pripadnika. U mirovnim misijama 330 pripadnika. Meni sad hvali koliko pripadnika vojske je angažovano na zadatku koji ne pripada vojsci. Znam da je vojska morala tamo da ode, neću sad ovde da to objašnjam. Vezano za obezbeđenje državne granice, koju smo predali, znači, MUP-u. Jer to je strahovito trošenje ljudskih resursa koji vojska nema. Jer za mirovne misije morate obezbediti smenu. Za kopnenu zonu morate obezbediti smenu. Pa za i te ljude koje smo morali, znači, da angažujemo prema Bugarskoj zbog migranata i tako dalje, moramo obezbediti smenu. A onda šta se dešava? Vojnici koji dolaze na odsluženje vojnog roka, to je bio i razlog sa 3 mjeseca na 6 mjeseci i tako dalje, ne angažuju se za ono zbog čega su došli da služe vojni rok. Oni su došli da nauče. A onda, ono što nije popularno, moraju da obavljaju neke druge poslove jer vojnika po ugovoru nema. Angažovani su na drugim zadacima. I to negativno, gospodo, utiče na javljanje. Jer onaj kaže, neću da idem u vojsku da samo slaže magacine, tovari, čistim krug, kosim travu. Došao sam u vojsku da se obučava. I motivi mogu biti različiti, neko će biti vojnik po ugovoru i tako dalje. Da, razumeli ste me i nadam se da će te preduzeti mere vezano za to, jer su sve te mere u vašoj nadležnosti. Što se tiče materijalnih resursa, oni su takvi kakvi su, sve to što se maltene nabavlja, to je iz nekih drugih sredstava, jer od onoga što je vojsci dato, ne može čak ni remont
da se radi, da valja, rezervni delovi, i tu ima dosta problema. Međutim, jedan podatak ovde, i taj me odgovor zanima, ministre, govora je bilo, toga je bilo u štampi, helikopteri H-145, evropski. Gospodo, mi imamo helikoptere, Mi-8, Mi-17, Mi-24. Imamo problem i u mom Stanojloviću sa održavanjem tih helikoptera, delovi, ljudi i sve ostalo. Znam da bi trebalo Momu Stanojlović osposobiti, jer mnoge zemlje ne žele u Rusiji da remontuju helikoptere, bilo bi pogodno da to rade kod nas. Imamo helikoptere Gazela, gde smo, kada smo morali da radimo određene stvari, to odradili. Dobro bi bilo i da se sve Gazele remontuju u Srbiji. Međutim, ako je u pitanju nabavka nekih drugih helikoptera, francusko-nemačkih, evropskih i tako dalje, to je nedopustivo, ja vam kažem, po pitanju struke. To je onda samo čisto politička odluka koja vojsci, znači, čini veliki problem. Jer gospoda zna šta znači svako novo sredstvo koje uvedete u vojsku. Koliko to logistiku znači usložava, a samim tim usložava i troškove. Čak i da nam neko pokloni, što je rekao Lazavski F-16, pa da nam poklone, ne treba nam jer će nas mnogo skupo koštati njihovo održavanje. Nekad davno opredelili smo se za ovu tehniku, za ove avione. Znači, koliko toliko imamo resursa ljudskih da to može da se radi kako valja. Pa bih, pošto ovde je to malo nejasno dato u izveštaju, planiramo li mi da nabavimo neke helikoptere iz ovih firmi i da li je to uslovljeno? Ako nabavimo, onda će nam dati da remontujemo sertifikat za Gazelu, jer dosta smo mi to radili zato što smo morali to da radimo. Jednostavno smo na to bili primorani. Što se tiče drugoga, gospodo, podržavam apsolutno i povećanje ulaganja u namensku industriju. Nikada Srpska radikalna stranka neće reći ni jednu primjedbu po tom pitanju. Međutim, kada je u pitanju Jugoimport SDPR i kada su u pitanju prikazivanje raznih sredstava, oni koji se bave tehnikom znaju sredstvo je vojske onda kad prođe kroz TOC, tehnički opitni centar. Ništa od sredstava, osim aviona, nije prošlo. Sredstvo koje se dobro pokazalo, recimo, najbolje se pokazalo od svega, Nora, već je ima u inostranstvu i tako dalje, ima i tu određenih zahteva. Ja nemam ništa protiv Jugoimporta SDPR. Ja podržavam svaki pokušaj da idemo dalje. Pa makar to naše i ne bilo kvaliteta kakvo je neko drugo. Ali mora sa tog EPP-a i sa recimo nekih pojedinačnih primeraka da se ide dalje, da se odluči hoćemo li ta sredstva uvoditi ili nećemo. Naša artiljerija recimo i dalje je klasična. Ta Nora možda ne može da dostigne one kapacitete nemačke ili one američke haubice, ali ona je daleko, daleko ispred onoga što trenutno ima vojska. Naše starešine moraju se, znači, obučavati da bi makar oni sa svojim znanjima bili približni svojim kolegama u inostranstvu. Ali onda insistiram stvarno na ovome da se vidi šta će od tih sredstava ući u proizvodnju. Ali znate i sami da to ne može zato što ja to hoću ili zato što vi to hoćete, to mora da prođe određene vojničke procedure. Jedno pitanje, gospodine ministre. Gospodo, vas podsjetim na vreme, sad je 21. minut.
E, molim vas, onda samo ovo pitanje vezano za veterane. Ali moram ministra da... Gospodine ministre, molim vas, da li će minut, dva... Video sam jednu pojavu u vojsci koju apsolutno pozdravljam. Sve vojske sveta svojim pripadnicima koji učestvuju na nekim misijama, zadacima i tako dalje, posle povratka daju priznanje. To do sad nije bila praksa, vidim da je uvedena. Podržava, ali napraviti ono što je napravljeno pre godinu dana, kada su u vojsci podeljena priznanja za učešće u odbrani, sada ne pominjem, to su tri spomen medalje. To je takvo pljuvanje u lica svim oficirima, podoficirima, penzionisanim, mrtvim i njihovim porodicama sa izgovorom da vojska nije imala para. Pa gospodo, to morate da popravite. Kad su mene pitali, sa mnogo kolega sam razgovarao, pa kažem, srpska vojska nekad, kad nije imala para, oficiri su sami plaćali priznanje, odnosno tu spomen medalju. A pogotovo zbog toga što su iz vojske izašli ljudi koji su bili ključni za odbranu zemlje u svim tim situacijama. A ljudi koji su sad u vojsci, oni su u to vreme bili na svojim početnim ili, recimo, na dužnostima negde do kapetana, sumnjam da je neko bio na dužnosti majora. To je tako podcenjivanje tih starešina. A podaci? Pa podaci postoje u personalnom kartonu gde ono piše radni staž. Ono gde je 12-24 znači da je taj čovek bio negde. I ja odgovor na to pitanje tražim jer od mene odgovor traže vojni penzioneri, oficiri, podoficiri. A ne govorim samo u ime njih, nego govorim i u ime poginulih i u ime umrlih. Imalo bi još mnogo toga, ali, nažalost, vreme...